Pod sloganom Nezaustavljivi, Srbija i svet obeležavaju Dan Crvenog krsta. Koliko je pandemija uticala na rad volontera? Za koliko se broj korisnika povećao u poslednjih godinu i po dana? I kako da naučimo da pružimo prvu pomoć? Da li to znamo? Koliko nas to zna? Sve su ovo pitanja za moje goste. A gosti su Ljubomir Miladinović, generalni sekretar Crvenog krsta Srbije i Marko Lučić, demonstrator pruženja prve pomoći i volonter. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. Pa srećan nam Dan Crvenog krsta. Kako će on biti obeležen ove godine? Znam da svake godine postoje one demonstracije pružanja prve pomoći na otvorenom, negde na trgu Nikole Pašića su bile. Toga sada nema, ali tako, danas? Okolnosti su nas navele, nažalost, da odustanemo ove godine, kao što smo morali i prethodne, od ovakvog prikaza aktivnosti Crvenog krsta. Ali, naravno, postoje brojni drugi načini. Evo, konkretno danas u Lazarevcu ćemo imati jednu vežbu delovanja u nesrećama u jednom velikom broju angažovanih volontera i saradnika Crvenog krsta. Saradnici i volonteri Crvenog krsta danas u brojnim mestima širom Srbije takođe obeležavaju ovaj dan prikazom predstava koje sami sačinjavaju u programu promocije humanih vrednosti, okupljanjem mladih, podelom priznanja, susretima sa građanima, susretima sa lokalnim samoupravama. Dakle, sa svima onima sa kojima Crveni krst vredno radi i sarađuje u redovnim i u okolnostima kao što su ove koje nas već 14 meseci prate. A da li ste vi zadovoljni brojem volontera kod nas? Kod nas volonteri... Da li imamo dovoljno razvijenu tu svest šta je u stvari Crveni krst? Karakteristično za nas kao narod jeste da smo izuzetno empatični, izuzetno spremni na solidarnost, onda i na volontersko angažovanje kada se dogode neke masovne nesreće, neki događaji koji zaista ugroze veliki broj ljudi. Setimo se poplava 2014. Pa i ova situacija zapravo koja je ugrozila svakog i koja nije samo nešto što se događa kod nas, već u čitavom svetu, pokreće u ljudima velike osjećanja i podstiče ih na volonterski rad. Ali Crveni krst po suštini je volonterska organizacija i u tom smislu mi smo veoma zadovoljni odzivom ljudi koji se priključuju akcijama Crvenog krsta na svakog dana i na svaki način. Preko 40.000 volontera, ali tako? Kažemo 40.000 aktivnih volontera. Mi računamo na brojku i više od 60.000 ljudi koji su spremni da se priključe akcijama Crvenog krsta. Kada je to potrebno. Tako je. U prošloj godini smo imali brojne ljude koji su zapravo nama prvi put priključili i koji su uvijek bili uz one koji su nešto iskusniji, koji su prošli više obu, jer je to pravi način kako možemo i one koji se po prvi put priključuju akcijama da angažujemo na najefikasniji način i da se oni osjećaju zadovoljno na time što pomažu drugim. Evo, Marko Lučić je jedan od tih 40.000. Šta je tebe podstaklo da se priključiš Crvenom krstu? Od kada si volonter? Pa, volonter sam već skoro nekih 20 godina u osnovnoj školi. Eto, došli su. Koliko imaš godina sada? Sad imam 32, kako se zove. Tako da od neko šestog razreda sam već u Crvenom krstu. Pa priča je počela tako što su drugi volonteri, stariji tada od mene, došli u osnovnu školu u kojoj sam ja bio. Danas edukuju nešto vezano za prvu pomoć i tako sam zavoleo tu priču. Posle toga nastavio sam i ja to da radim. To radim i dan danas. A pored volontiranja, šta radiš? Pa završio sam medicinsku školu, tako da trenutno sam i zaposlen sada u Crvenom krstu, nakon svih tih godina volontiranja. Tako da sada konstantno radim na edukaciji tih ljudi. Prvenstveno neki najveći motiv imam u tom programu prve pomoći da edukujem što veći broj ljudi, da jednostavno što više nas zna da kada je potrebno, kažem, svakodnevno su nam potrebne veštine prve pomoći, tako da cilj mi je da što veći broj ljudi obuči. I ono što te pokreće i želja zapravo proizilazi iz koje suštinski motivacije? Želja da pomogneš, da uradiš nešto korisno, jer novac sasvim sigurno nije motivacija i o tome se ne govori u tom smislu u Crvenom krstu. U drugom nekom da, o tome ćemo pričati. Kao što je Ljuba rekao, po prirodi smo verovatno svi tako empatski narod, ali kažem, svako od nas ima u sebi tu dozu humanosti koju zaista ima potrebu negde nekome da ukaže neki vid pomoći, da li je to kroz
prelazak ulice do, kažem, podele paketa, pruženje pomoći u tim ugroženim situacijama kao što su bile poplave, pandemija i tako dalje i tako dalje. Poprilično veliki broj ljudi, kao što Ljuba rekao, se javlja, pogotovo tokom tih velikih nesreća i zaista ljudi su istrajni u tome da pomogu. Koju akciju ćeš pamtiti? Pa, mnogo ih ima, ali kako se zove, pa mislim da su mi poplave onako ostavili najveći utisak, kao eto, meni lično da se toliki broj ljudi odazvao i zaista istraje u tome da toliko dugo, kažem, u tom periodu od 2 meseca, konstantno istraje u tome da dolazi, da pomaže tim ljudima koji su iseljeni iz svojih domova i nastavi, kažem, i nakon povratka u njihove domove da im pomaže da kažem, očiste svoje domove, da isprazne te kuće od tih nameštaja i, kažem, svih materijala koji su bili oštećeni. Da, to će nam svima ostati u sećanju jako dugo. Najupečatljivije. I nadam se da ćemo se na tome zaustaviti. Da. Nažalost, nije tako. Evo, pandemija traje 1,5 godinu. Kako je pandemija uticala na rad Crvenog krsta? Koliko se svakodnevnica promenila i vaš posao? Verujte, evo i Marko je napomenuo, brojne su nesreće koje su se događale. Postoje neki podaci koji govore o tome da između 2000 i 2012. godine, recimo Crveni krst u Srbiji intervenisao, bio angažovan u preko 200 različitih vrsta nesreća, od kojih je preko polovina bile poplave. Dakle, mi prosto živimo na jednoj teritoriji koja je sklona, kako se to obično kaže, ovakvim vrstama događaja i zaista Crveni krst ima izuzetno veliko iskustvo. Ono što smo prvo uradili, jeste da smo prilagodili svoj rad novim okolnostima, da smo formirali određene grupe programskih aktivnosti poput narodnih kuhinja, akcija dobrovoljnog davanja krvi i pomoći onima koji su bili najugroženiji kao fokus programima na koje smo usmerili svu našu pažnju. Jednako tome važno je bila i zdravstvena zaštita, odnosno bezbednost naših volontera, saradnika i korisnika programa, da u tim okolnostima u kojima smo se suočili sa potpuno nepoznatim izazovom zapravo obezbedimo jednu zdravstvenu bezbednost. To je ta vrsta transformacije u kojoj je Crveni krst i kao sistem i kao jedinstven pružio svoj odgovor, jer se mi zapravo godinama pripremamo i radimo, obučavamo za različite vrste mogućih izazova, bilo da su oni prirodne katastrofe ili nešto što nastane čovekovom nepažnjom, što je u modernom svetu danas takođe prisutno. A šta je bio vaš zadatak tokom zaključavanja onog prvog? Pa upravo je ovo bilo potreba da se do onih koji su bili onemogućeni, da se dostavi, da se obezbede namirnice, da se obezbede lekovi. Znate, mi moramo imati u vidu da je naša republika i takvog karaktera da postoje i te ruralne oblasti i urbane oblasti. Različite su potrebe. Bez obzira i kada ste u urbanoj oblasti, u gradu, vi ste prosto onemogućeni da odete, makar vam prodavnica bila preko puta, što bi se reklo. A zamislite tek jednu izolaciju, izolovano staračko domaćinstvo, poljoprivredno, 50 km od Ivanjice, do koga takođe treba doći i stići, doneti, dopreti lek i neku podršku u hrani, jer to je uvek važno. E, to je bio zadatak Crvenog krsta. Naravno, kao što sam rekao, i održati akcije dobrovoljnog davanja krvi, jer je to bio veoma značajan aspekt za zdravstvo, i održati program narodnih kuhinja, jer u njemu su korisnici najugroženiji među ugroženi. Svaki četvrti stanovnik Republike Srbije u 2020. godini je od Crvenog krsta dobio neki vid pomoći. To je 25% odnosno četvrtina stanovništva. Da li se taj broj povećao u odnosu na raniji period? Kakva su vaše zapažanja? Pa, verujte, to je negde, gotovo reklo bismo, negde gotovo prosečan godišnji broj ljudi koji bude obuhvaćen različitim oblicima podrške i pomoći Crvenog krsta. Ja sam namerno rekao podrške i pomoći, jer mi u mnogim situacijama to nije neka vrsta materijalne, to nije paket, to nije artikal humanitarne pomoći. To je vrlo često psihosocijalna podrška. Mi smo imali u tokom pandemije naše infocentre, dakle te linije na koje su
se mogli javljati građani. Mi smo preko 300.000 poziva imali na 140 takvih linija, odnosno centara. Znate, tu su nekad pitanja, poziv gotovo i bez pitanja, potreba da sa nekim porazgovarate, da osjetite jednu toplu ljudsku reč. Dakle, to su stvari koje nemaju materijalnu vrednost, nego imaju izuzetnu vrednost. Narodne kuhinje. Narodne kuhinje koje su u jednoj... Kada smo kod toga što mnogo znači. Pa znate koliko to može da znači? Za prošle godine smo imali 33.000 korisnika u 77 sredina. Negde oko 9,5 miliona obroka kuvanih se pripremi u toku jedne godine. Ali prošle godine od tog broja oko 2 miliona obroka je doneto na kućne adrese. Uobičajeno se to radi na takozvanim distributivnim mestima, blizu onih mesta gde se hrana priprema. A sada smo prosto shvatili da je neophodno da odemo do ljudi, da im donesemo obroke, da im donesemo pakete artikala, pa da onda oni sami pripreme ono što je potrebno. Dakle, prosto i u toj oblasti smo se prilagođavali i prilagodili onome što je neophodno. Za ovu godinu smo već potpisali sporazum sa Ministarstvom rada o programu narodnih kuhinja u ovoj godini. Imamo jednu kuhinju više u Aleksincu. Imamo negde skoro 34.000 korisnika. A imate li novca? Novac je uvek neophodan i to je nešto što bez čega se ne može. Ko su ljudi koji... Pa prvo, da, Crveni krst ima jedan deo koji je regulisan zakonom o Crvenom krstu i to je njegova ona pomoćna uloga javnim vlastima u humanitarnoj oblasti. Država izdvaja novac za određene, kao što su programi narodnih kuhinja, kao što je dobro nadavalaštvo krvi, kao što je ova obuka u delovanju u nesrećama, jedan značajan broj aktivnosti koje mi zovemo javno ovlašćenje i u tom smislu to je podrška zajednice Crvenom krstu. A pojedinci? Imamo veliku podršku i pojedinaca. Evo, sada je upravo u toku akcija insertovanih uplatnica uz Infostan u Beogradu, koja je bila distribuirana građanima u aprilu mesecu. Preko 6.500 građana, skoro 4 miliona dinara već je na računu Crvenog krsta za najugroženiju decu i za njihov odmor i oporavak u odmaralištima Crvenog krsta. Nadamo se ovog leta u uslovima u kojima će to moći da se realizuje. Da ne zaboravim korporativni sektor i kompanije koje su zaista sjajne. Mi imamo sjajne saradnike, velike kompanije i međunarodne, ali sa zadovoljstvom ističemo i domaće kompanije koje se odazivaju. Koje pozivamo da ne posustaju. Tako. Ono što je takođe važno, i to sam pomenula i na početku, jeste da Crveni krst organizuje te obuke, demonstracije, kako svi možemo. Nije prva pomoć samo rezervisana za vas. To možemo svi, ako se potrudimo. I ja bih sad volela da probaš da me obučiš. Dobro. Kako bih mogla da pomognem nekom koji je u nevolji? Ko se, na primjer, zagrcnuo, koga treba reanimirati? Šta ćeš mi pokazati? U suštini, kod zagušenja imamo par nekih varijanti koje mogu da nam se dese. Najčešće ono u kući što nam se desi je da se zagrcemo i da možemo da kašljemo, da govorimo i dosta puta često ljudi tu greše i da odmah lupaju te ljude po leđima. Dosta puta je dovoljno samo da se nakašljemo i da kažem, postaknemo tog nekoga da to iskaše. Najčešće je kod dece se to dešava. Tako je, kod dece se najčešće dešava zato što, kažem, dosta puta dok rastu zubi i tako dalje, guraju stvari u usta i često može se desiti da to bude neka bombona. I to je panika odmah način ipak tom detetu mogli da pomognemo. Najjednostavnija varijanta koju treba da izvedemo u toj situaciji ukoliko je neko po crveni, po modri, ne može da govori, ne može niti da iskaše taj komad hrane ili to strano telo koje je progutao, je da ga nagnemo blago napred i da ga između lopatica, korenom dlana udarimo 5 puta kako bi pokušali da mu izbijemo vazduh. To nam se svima dešavalo. To je ono što mahinalno svi krećemo da radimo. Tako je. Znači, u suštini to samo ako dođe do tog, kažem, većeg zagušenja, znači gde je osoba i modra i ne može da govori, pokazuje na usta da se guši, pitamo da li se guši, znači, kažem, potrebno je jače udariti između lopatica. To nam se svima dešavalo dok smo bili mlađi, pa eventualno u nekoj igri padnemo, udarimo, leđimo pod i izbije nam se dah. E, to pokušavamo da simuliramo tim udarcima. Ukoliko osoba ne izbaci taj komad hrane na taj način, moramo izvoditi taj neki Heimlichov manevar koji se izvodi tako što pritiskamo gornji deo stomaka, znači u predelu ispod grudne kosti između
između pupka, postavljamo šaku i pritiskamo svojom rukom, znači do 5 puta, to je dok osoba ne izbaci. Iznad pupka, ovde ne. Tako je to, u gornjem tom delu stomaka, tako, ispod te grudne kosti. Znači, i to nam se desilo možda tokom igre da nas neko pogodi loptom, udari pesnicom, nogom u stomak, pa dođe do tog izbijenja daha. I faktički to pokušamo da simuliramo u toj situaciji, da taj komad hrane zaista izbacimo napolje. Ukoliko i to bude neuspešno, kontaktiramo odmah službu hitne pomoći, najbolje staviti na speakerfon i ponavljati postupak 5 udaraca, 5 pritisaka iz početka. Ali evo, na primjer, šta bih ja uradila? Ja bih prvo krenula u redu to da udarim nekog po leđima, a onda bih otvorila usta i pokušala da izvadim ako je nešto stalo, uvek se to radi, ikada. Da, nije problem u usnoj dupli, problem u dušniku jer tu se zaglavi. I onda ne možemo baš ni gurnuti prste i tako dalje. Zato kažem, pokušamo na ovaj način, kažem, to su primjeri koji su nas desili, da ili padnemo ili da nas neko udari. Znači, taj metod pokušamo da iskoristimo i da na taj način izbijemo taj komad hrane. Znači, zamislite pluća kao jedan balon koji ima pampur gore i vi faktički pokušate... U principu jeste jednostavno, ali treba biti pribrani. To je ono što je najproblematičnije, čini mi se. Smireni, pribrani, kako bi na najadekvatniji zaista način mogli da pomognemo. Najčešće to neki naši ukućeni, naši najbliži i, kažem, možda čak i ako ima za tim potrebe da to budu neki prolaznici i tako dalje. Imamo i lutku ovde. Tako je, da. Eto, pripremio sam danas kao jedno još od dela tog predavanja, kako se zove pristup osobi koja je bez svesti i koja nema disanje. Dosta puta se dešava oko 30-ak. Pa možemo, da. E sad, hoćeš da ti ja demonstriram pa da probaš možda. Znači, prva stvar, kada prilazimo do tih ljudi, uvek gledamo oko njih. Znači, da li je bezbedno da priđemo, da nije neki strujni kabel možda izazvao to stanje ili da li nema neko staklo dole i tako dalje. Nakon toga proveravamo svest, tako što blagim drmenjem za ramena pokušavamo da, eto kažem, ostvarimo fizički kontakt, tako i dozivamo tu osobu. Je li me čujete, otvorite oči, tu sam da vam pomogu. Bitno je, kažem, glasnije malo napomenuti to da vidimo da li će osoba uspeti da odreaguje. Ukoliko osoba ne odreaguje, bilo bi dobro otvoriti disani put. Sad su nam se malo te smernice zbog COVID-a promenile, pa ne na tradicionalni način ne proveramo to disanje, ali bilo bi dobro otvoriti te disani put, jer često ste čuli možda da ono zapadne jezik i tako dalje. Znači, tim zabacivanjem glave mi istegnemo taj korijen jezika i sad kažem, zbog COVID-a su nam preporuke da ne imamo taj bliski kontakt sa tom osobom zbog potencijalne infekcije i tako dalje. I osmatramo grudi. Metoda standardna za proveru disanja se zove gledaj, slušaj, osjeti. Bilo bi dobro maknuti, kažem, uho i obraz da bi osjetili taj dah i tako dalje. 10 sekundi proveramo to disanje i ukoliko osoba ima disanje, jako je bitno da tu osobu odmah okrenemo na bok. Da taj jezik padne sa strane ili da se ne udari. Tako je, ako dođu do možda povraćenog sadržaja ili možda isticanje neke krvi usnu duplju, da to sve može izaći napolje. E sad, ukoliko imamo situaciju, kao što je sada ovo koju ćemo raditi, da osoba ne diše, jako je bitno, ako imamo neko u okolini, da ga zamolimo da pozove hitnu pomoć, ako ne, to moramo raditi sami. Znači, na 194 okrećemo hitnu pomoć i kažemo ko zove, gde se tačno nalazimo, da je osoba bez svesti, da ne diše i da treba započeti reanimaciju. E sad, nakon tog poziva, kada smo završili, treba što pre pristupiti reanimaciji, jer svaki, kažem, sekund je dragocen. Ajde da vidimo tu reanimaciju, da. Tako je. Dominanta ruka, rukom kojom pišemo, najlakše nam je tako, stavljamo koren dlana te ruke na sredinu grudne kosti. Pa možeš i probati ti ako hoćeš. Znači, drugom rukom obuhvatimo ovako, znači da, eto kažem, bude stabilna i ona dodatno potpomaže. Ono što je bitno, da stojimo po 90 stepeni u odnosu na grudni koš i da potiskujemo grudni koš na dole. Na ovoj luci se čuje ovaj klik i to nam je znak do kada treba da pritiskamo. Znači, radimo pritiske. E sad, meni se ne čuje. Da, pa malo si, kažem, moramo kleknuti i, kažem, biti malo... Aha, ne smijemo zbog belih pantalona, ali sigurno ne bi vodilo tome računa da je neku opasnosti. Da je realna situacija, da, kažem. Radimo kompresije, sada, kažem, su preporuke da izbjegnemo ventilacije zbog toga da ne dođe do tih međusobnih infekcija, tako da radimo kompresije. Uglavnom, znači, pritiskamo otprilike, kažem, neki 5-6 cm, zato, kažem, prvih par kompresija treba krenuti osjećajno, svakom od nas je grudni koš drugačije sabija, da tako kažem. I radimo otprilike da to bude nekih na dve kompresije u jednoj sekundi. Znači, bolje raditi brže nego sporije. Tako treba ponavljati dokle god ne stigne služba hitne pomoći ili dok neko iz naše okoline ne dođe da nas zameni ili ukoliko oživimo osobu. Znači, može se desiti da prilikom tih pritisaka osoba udahne, u tom trenutku prestajemo to da radimo i okrećemo osobu na bok zbog prohodnosti tog disenog puta. Mnogo ti hvala na odvojenom vremenu i na ovoj kratkoj demonstraciji. Naučila sam nešto
Sasvim sigurno danas. Hvala i vama. Mnogo mi je drago što ste bili baš danas na Dan Crvenog krsta. Jeste da niste organizovali ovo u centru Beograda, ali evo kod nas u studiju smo i pozivam još jednom sve one koji mogu da doniraju, da pomognu Crvenom krstu.